Sutra radimo pranje jedno koje će koštati oko 400 evra. Gledajte vi šta je, ljudi, ovo. Ima i slušalice. Gledajte vi to. Jao, bato! To čak nećemo ni da... Lele, lele, lele. 400 evra minimum. Jao, jao. Alme, hladira, jao. Šta je ovo? Sunce ti. O, pa ima panorama krov. I ima multimediju, to je bitno. Majko mil. Majko mil. Ovo nije ovako kao koža, ovo je prljavo. Aha, dobro. Otkačio sedište, to je bitno. Jao, majko mil. Ali mi smo tu da ga napravimo na novo. Naravno, za 400 eura ima da se sija ko bebina guza. Pa da.